se osjećate? Mnogo mi je drago, posebno što ovaj koncert smo 2 puta otkazivali i svaki put zbog korone i prosto niko nije kriv, ali dešavalo se da se baš pred koncert pojavi veći broj i da ne može da se radi. Inače, mi smo redovni bili, da kažemo, band koji je redovno svirao Svetličarno i falilo nam je. Stvarno mi je drago da smo konačno uspeli da dođemo i na stage. Šta ćemo slušati večeras? Slušat ćemo svašta, napravili smo izbor raznih pesama koje nismo sad sve dugo nismo svirali, tako da onako sa svih albuma razne pesme. Posljednji album koji ste izdali zove se Svet se menja. Da li se svet puno promenio sad? Pa ja sam to napisao pre 3 godine kad je počeo onaj lockdown i mislim da je tad bilo to je neko, tad je zvučilo proročanski, ali izgleda da se nisam zeznuo. Nažalost, ja bi više voleo da nije. Promenio se i mnogo više nego što sam ja očekivao, ali fakat je da se promenio i da se menja. Ali ipak vaše pesme su uglavnom ljubavne. Pa jeste, zato što, mislim, ljubav je pokretač sveta i mislim na ovu opštu depresiju koju izaziva korona, što je po meni možda i gore nego sama ova bolest koju izaziva, samo nešto lepo i nešto ljubavno može da popravi stvar, pa makar to bila ljubav prema prirodi, životinjama, ženi ili muškarcu, zavisi. Ljubav na kraju uvek pobeđuje, tako je. Pre nekoliko nedelja proslavili ste 62. rođendan, postali ste i deda, ali vaša muzika još uvijek mlada. Tako je. Kada se vi osjećate Osjećam se dobro s tim što mislim da malo zakidaju mog sina Marka za to što sam ja postao deda, jer ipak je on odigrao glavnu ulogu tu, mislim, u upravljanju unuke, ali naravno sve se je obradovao. A kako se osjećam? Osjećam se dobro, zato što, mislim, muzika je stvar koju volim da radim, ništa drugo ne radim tako dobro kao što radim muziku i time se bavim profesionalno od 17,5 godina i, mislim, sad sa 62 ne znam šta bi drugo radio, mislim, to mi je nekako ušlo u metabolizam i naravno da ću da sviram. Tek ću sad da sviram još bolje i još opuštenije. Sad ćete uskoro zabilježiti 40-godišnjicu vašeg rada sa instruktorama, je li tako? Spremali se neki novi album, neki... Sprema se svašta, mi smo spremali već sad album koji smo uspeli pred koronu da izvedemo samo u Beogradu i u Skoplju, a to je bilo da izvedemo skup naših pesama sa filharmonijom i horom i namera nam je bila da radimo mi band i u Beogradu smo radili sa Beogradskom filharmonijom i horom, u Ljubljani smo radili sa Skopskim horom i Skopskom filharmonijom, tako da nam je bila namera da ovde to uradimo sa slovenačkim nekim gudačima i horom i po mogućstvu u Cankarijevom domu ili možda Križanke ili nešto tako i u Zagrebu bi voleli da uradimo Lisinski. Mnogo puta su nas zvali recimo za koncert u Lisinskom, ali ja nisam hteo da ovaj program koji je onako više za halu i za arenu radimo tako i volao bi da možda eto isto u Portorožu imamo auditorij, mislim volao bi takav jedan program da napravim baš sa lokalnim muzičarima odavde i to video sam u Skoplju, to jako, jako dobro zvuči, zato što znate kako kod klasičara nama je dovoljna jedna, nažalost izgubili smo Vojkana Borisavljevića koji je raspisao aranžmane i znao je dobro sa orkestrom, naći ćemo nekog sad mlađih kolegu koji je zainteresovan za to, ali mi uradimo jednu probu s njima i onda oni sviraju onako kako oni misle da treba, to jako dobro ispadne i te energije kad se pomešaju baš zvuči dobro. Tako da bi volao da snimimo eto to Skoplje smo uradili, Beograd smo uradili
Ljubljanu, Maribor, Zagreb, Portorož, možda Pulsku arenu. A spremali se možda neki novi album? Pa novi album, imam par pesama, ali ne spremam ga sad toliko, pošto smo prošle godine imali album i pošto dugo nismo svirali, a polako se pojavljuju sve više pozivi za svirke, sad bi se ipak malo krenuo ovom, pa onda da radimo album. Možete li reći voz? To me stalno pitaju. Ajde kažem, recimo, helikopter.